Valjda bi to trebalo da bude do kraja ove nedelje, eto, opet ovo vreme, ako nas ono nešto odloži neki radni dan, onda će to biti tokom naredne nedelje, ali je važno da eto, svi izražavaju neko zadovoljstvo, ne neko, nego ogromno zadovoljstvo. Zavod za zaštitu spomenika je prezadovoljan, vrlo se malo, jer oni nemaju para, znate da je to državna institucija koja ima vrlo malo pari i na vrlo malo mesta se rade neki takvi radovi, ovde se to radilo, odradilo izvanredno, prezadovoljni su izvođači radova, dakle oni su ljudi ovde bili ispoštovani, mi smo maksimalno pomagali, uredno platili, tako da je nekako veliko i opšte zadovoljstvo oko tog parka, osim onih malih izuzetaka, što je valjda normalno toga. Koji će uvek biti. Da, koji će se javljati svudi u svakoj situaciji, ali je veliko zadovoljstvo kada je u pitanju sređivanje parka i kada je u pitanju Zavod za zaštitu.